Danas je važan dan i izbori su ozbiljna stvar, nisu igra i država nije igračka. Oko ličnih očekivanja verujem u značajnu i ubedljivu pobedu i verujem da će svako dobiti onako kako je zaslužio, onako je koliko je radio i razume se u skladu sa očekivanjima građana za budućnost, a u budućnosti je uvek najvažnije očuvati mir, stabilnost i obezbediti značajan ekonomski napredak.